Milena Kostić, 14 godina, dolazi iz Prokuplja. Voli da glumi u školi, trenira rukomet, govori engleski, jel tako? Pored mene, njen tata koji se zove... Slaviša. Slaviša, da li svi bavite muzikom? Ne. Od koga je nasledila talenat? Pa moguće od mog pokojnog oca. Ajde da čujemo kako će ona nama da otpeva prvu pesmu. Nadam se dobro. Vešto skrivam tvoj lik od ljudi pomalo zli, ko trn u oku, sreća je za njih. Dobro, dobro, dobro. Nije mi teško jer znam sa tvog su mi lica dar, i suze i smeh za dušu su lek od